Zvezdan Slavnić je u zadruzi pomenuo i odnos Ane Ćurčić sa Acom Bulićem, koji se sada oglasio te odgovorio na optužbe koje je izneo Slavnić na njegov račun. Zvezdan je govorio da je Ana navodno bila zaključavana, te da se čula sa njim dok je bila sa Bulićem, kao i da ju je on varao. Nikad tu ništa ružno nije bilo. Ana je moja dečija ljubav iz perioda 15-16 godina. Sve su to laži i ja ne obraćam pažnju na njih. Ali neću ništa loše da kažem ni za njega, jer mi to moji beogradski kodeksi ne dozvoljavaju. Ono što vidim, čujem i u boji njegovog glasa primećujem je zavist i ljubomora. A opet i ta zavist predstavlja najsubtilniji oblik divljenja. On priča o sebi, njegova glava priča, rekao je Aca. Da li misliš da je Zvezdan slabić, jer kad god Ana dobije neku snagu i krene da ga turira argumentima i činjenicama, on krene da lomi? Ja ne vidim tu neke svađe osim kocke koju spominju. Oni vrte reality oko mene, oko nečeg što je bilo pre njih. Nije istina da je Ana mene varala, stvarno ne verujem u to. Ali da jeste, neka je, nek mi je živa i zdrava i niti se ljutim, niti bih se ljutio, priznao je Bulić. Kako komentarišeš to što se Ana povezuje sa Zvezdanovim krivičnim delima i kockom? Nije muški što priča da su bili zajedno u delima, te kockali smo. Dok je Ana bila sa mnom, ja sam bio klinac, ali sam bio vlasnik 10 kazina. I bavio sam se tim poslom i zato sam imao puno para i ona je upoznata. Zna šta je držati kazinu i šta znači kad si sa druge strane stola. Sedimo u kazinu i dolaze kockari i baš sam joj govorio. Nije mi jasno da vi ljudi dolaze da svesno izgube pare. Nije mi jasno da je posle mene mogla da se zaljubi u nekoga koji ima baš te osobine, zaključio je Aca.